Doktorat ministra financija bio je jedan od glavnih povoda nedavne studentske blokade rektorata Univerziteta u Beogradu. Blokada je, da podsetimo, završena posle 12 dana davanjem novog roka za rešavanje pitanja sporne disertacije. Sve vreme čuju se i različiti komentari u vezi sa samom blokadom i autentičnošću ovog naučnog rada, ali i komentari na račun rektorke i profesora koji su studente podržali u nastavku. O svemu tome govorim sa Radmilom Vasić, bivšom predsjednicom etičkog odbora i profesorom pravnog fakulteta Miodragom Jovanovićem. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Pre svega, evo da kažemo i kako vi gledate na evo i ovaj način skretanja pažnje i rešavanja pitanja koja su studenti izneli u tokom blokade rektorata. Hoćeš ti, Miodraže, ili ja da kažem... Pa znate šta, ovo već dosta dugo traje i ta scenografija, igrokaz je različit, uglavnom su akteri isti. To što su studenti tražili, mislim da su oni na to imali pravo. Univerzitet pripada studentima jednako kao i profesorima, to je notorna činjenica, tako da šta više univerzitet i postoji zbog njih. Postavljalo se pitanje koja je to vrsta delatnosti, odnosno taj otpor ili pritisak, ili da li je on dozvoljen, da li je nedozvoljen. Čuli smo i da je to talačka kriza i tako dalje. Baš danas sam razmišljala o tome, pa evo i taksisti su na ulici i to je neki vid njihovog otpora zakonima koji se ne primenjuju ili lošim zakonima. I na kraju krajeva, da li je taj otpor bio legitiman, se pokazuje učinkom. Ono što smo dobili, to je obećanje rektorke da će se u institucijama Beogradskog univerziteta konačno to pitanje rešiti. Možda ne konačno, ali da ćemo dobiti jednu odluku. Nema drugo šta da se kaže, da li je pritisak, da li je dozvoljeno tome, studenti odlučuju sami. Koje će to biti sredstvo koje će oni upotrebiti, zavisi od njih samih. I mi profesori smo bili, doduše sad već davne, 98. 99. godine, u sličnoj situaciji kada je neko mogao i nas da osudi za neetičko ponašanje, ali mi smo obustavili isto u znak protesta prema Zakonu o visokom obrazovanju nastavu i to u vreme kada se odvijao ispitni rok. Dakle, koje je to sredstvo? Ja bih mogla sada da vam kažem da sam ja student, ali nisam. Da li bih ja za tu studentsku akciju bila ili ne? Kako gledate i na komentare koje su stizali kako na samu blokadu, tako i posle na sam dogovor, imali smo različite opise, epitete i mišljenja? Prvo, studentske blokade su uobičajena stvar. Mislim, blokade, studentski protesti, da tako kažem, i evo, sticam okolnosti, ja sam započeo svoje studiranje različitim studentskim demonstracijama koje su bile vezane za neke šire demonstracije. To se ponavljalo i onog trenutka kad sam počeo da radim sa ove druge strane nastavničke. Tako da je to stvar koja se, to je zapravo jedan način delanja koji je vrlo svojstven studentima. Naravno da u zavisnosti od same sadržine onoga što su zahtevi i će uvek biti onih koji osporavaju i protive se takvim postupcima, jer ovo jeste jedna bila na izgled vrlo radikalna metoda, ali metoda koja je bar na jedan delotvoran način zaista rešila pitanje koje je zapravo goruće pitanje digniteta Beogradskog univerziteta. I to je ono što je bitno. Nije u osnovi to bilo jedno ne univerzitetsko pitanje, nekakvo pitanje koje dolazi iz domena politike i nema nikakvog dodira sa univerzitetom. Ono je univerzitetsko pitanje, ali jeste i političko pitanje i zbog toga su reakcije uglavnom bile političke. Mislite li da bi drugačije bilo da se ne radi o doktoratu jednog ministra nego o nekom drugom? Naravno, mislim da prvo ne bismo došli, nažalost ne bismo došli u ovakvu situaciju, to je moje duboko uverenje. Ne bismo čekali ovako dugo razrešenje da nije reč upravo o
jednom visoko pozicioniranom funkcioneru vladajuće partije i o njegovom doktoratu. Naprosto ta situacija je bila u regularnim kanalima funkcionisanja univerzitetskih organa rešena verovatno mimo bilo kakvog upliva neke šire javnosti, tek toliko da univerzitetska zajednica sazna da unutar nje ima, što bi se reklo, kukolja. Jel? Da. Koliko je problematično upravo što cela priča traje 5 godina i više? Pa znate šta, prilično je neobično. Naravno da je problematično. Ja sam bila na čelu odbora za profesionalnu etiku 2 godine, iako je mandat 3 godine, bila sam zamenski član i predsednik od 2014. do 2016. godine. I hoću da vam kažem, malo sam sada pokušavala da se prisetim i u to vreme, pošto znamo da su se prve sumnje u plagijat pojavile, da su obelodanjene 2014. godine, da u vreme mog mandata nije stigao zahtev, odnosno predlog da se pokrene postupak. Ja ne bih bila srećna da je to bilo u mom mandatu, ali ne zato što je u pitanju Siniša Mali, gospodin, kako god hoćete, ministar, već zbog toga što tada nismo imali precizna proceduralna pravila kako da sprovedemo ne samo taj zahtev eventualni, nego i neki drugi. Ali ono što je interesantno, a sticajem okolnosti sam bila u oba tela, je činjenica da se na univerzitetu u Veću pravno-ekonomskih nauka, mislim da je to bilo u decembru 2014. godine, ali slabo pamtim datume, da se pojavio prvi izveštaj komisije o doktoratu Siniše Malog i to komisije koja je bila ista ona komisija pred kojom je on branio doktorat. Slučajno nisam bila na toj sednici, nije ni bilo najavljeno da će biti na dnevnom redu i to je telo koje je apsolutno nenadležno bilo za tu vrstu osvrta ili potvrde ili razmatranja. I srećne okolnosti, ja bih u to i verovala, da su kolege koje su sedele u tom odboru odbile o tome da razgovaraju. Kasnije, mislim da je negde bilo u julu, je rektor isto poslao jedno pismo tom veću da ponovo uzme u razmatranje taj izveštaj, s tim što je komisija ponudila da dođe na neku vrstu javnog slušanja, sučeljavanja sa svima nama i to je srećom odbijeno. Zašto je taj sled bio događaja? Samo mogu da pretpostavim da je tadašnja komisija koju je formirao Fakultet organizacionih nauka na taj način htela da dobije neku vrstu autoriteta od nekog tela univerzitetskog, a to je bilo apsolutno nenadležno telo. Koliko su i česti slučajevi sumnje i osporavanja samog doktorata i kako su rešavani u nekim drugim slučajima? Kako su rešavani? Ja sam i to pogledala. Mi smo imali u vreme mandata, dok sam ja bila član, 12 predloga za pokretanje postupka. Problem je bio u tome što tadašnji akti univerzitetski su predviđali da taj odbor za profesionalnu etiku je bio zapravo prvostepeni organ, ne fakulteti, nego baš etički odbor koji je bio sastavljen, ili su predstavnici fakulteta, naravno ne svih instituta, i predstavnici studenata, pri čemu je bilo takvih sumnji u plagijat koji su bili očigledni. Očigledni u kom smislu? I uz moje veliko izvinjenje, ako možda deluje kao da omalovažavam neku struku ili neki pisani naučni rad, na primjer, praktikum gde imate puno slika, nekih retorti, eksperimenata i tako dalje. Kada uporedite ta dva, vidite da je tekst koji prati jedna rečenica i ispod možda promenjen red reči. Ja nisam mogla da pristanem na to da mi teške slučajeve ne rešavamo, a da lake slučajeve rešavamo. Ono što sam ja jedino mogla da uradim i uradila sam to u svoje ime i ovo naravno nije
priča o meni, nego samo hoću da vam kažem koja je klima, jer definitivno ja mislim da naša akademska zajednica nije spremna da se uhvati u koštac sa tim. Ja sam bila prinuđena da podnesem ostavku rektoru na to članstvo zbog toga što je paralelno sa tim što odbor nije mogao da odlučuje o tim slučajevima, mi smo imali ogroman pritisak javnosti. Naravno, to su bile nezadovoljne strane u postupku ili potencijalne strane. To su bile nevladine organizacije, to je bio Zaštitnik građana. To su bile druge institucije koje su se obraćale rektoru i univerzitetu, a ta pisma su samo prosleđivana meni. Ja dok sam mogla da, kako bih rekla, ekvilibriram, da ne odgovorim ni na koji način koji bi mogao da ugrazi ugled univerziteta. Jedan od tih načina je bio što su se studenti birali na godinu dana i stalno se čekalo da se izvrši njihov izbor i utoliko smo mi gubili vreme. I mislim, opet ne da bih sebi pripisala nešto u zaslugu, niti da bih pravdala svoju odgovornost, da je, i moram da kažem to za gospodina rektora, profesora Bumbaširevića, da je on shvatio kad sam podnela ostavku o čemu se radi. Ja sam navela razloge da je zapravo paralisan odbor i on je tada meni predložio, znači ja sam u maju, on je u decembru meni predložio da tu ostavku ne usvoji i da se pripremaju novi akti univerzitetski, to su ova tri akta. Tako da ja ne mogu da vam kažem, jer mi zapravo ni jedan slučaj nismo ni pristupili rešavanju za to vreme. Je li se tu nešto promenilo? Da li je odbor, kako kažete, paralisan i danas? Da li su ti akti koji su međuvremenu doneli nešto promenili? Yes. S obzirom da imamo stav rektorke da će to biti rešeno? Yes, yes. Pa, apropo, mislim da možemo ovde da se nadovežemo na te prigovore koje smo čuli od premijerke, da je recimo reč o situaciji u kojoj se retroaktivno odlučuje o doktoratu. Čak se pominje i zastarevanje pitanja preispitivanja. Evo, tu su da stvari pojednostavimo, kako kažem, široj publici. Nema nikakve retroaktivnosti iz prostog razloga što je plagiranje kao jedan neakademski, neetički čin bilo predviđeno i pravilnikom koji je postojao na kodeksom profesionalne etike na Univerzitetu u Beogradu, koji je od 2007. postojao na Univerzitetu u Beogradu i po kojem je ovaj odbor kojem je profesorka Vasić predsedavala radio. Ono što nije postojao, nisu postojale precizne procedure. Te procedure su usvojene ovim novim setom pravilnika iz 2016. godine. U jednom od tih pravilnika koji se bavi upravo utvrđivanjem neetičkih postupaka kad je reč o pisanim radovima, dakle, to je ono što nas interesuje, u prelaznim i završnim odredbama stoji da će svi postupci koji su pokrenuti prema starom pravilniku biti završeni prema shodno pravilima novih pravilnika. Dakle, sve je u tom smislu više nego čisto i jasno i prosto tu nema nikakvih sumnji da je ono što sada rade univerzitetski organi ili organi Fakulteta organizacijnih nauka u bilo kom smislu, s pravne tačke gledišta, sporno. Verujete li oboje, imajući to sve u vidu, da ima i dovoljno vremena do tog 4. novembra i uslova da se dobije? A dodajte i ovih pet godina unapred, šta znači još ovih nekoliko dana. Naravno da ima, važno je. Ja ne volim te, kako bih rekla, ta opšta mesta i te sintagme kojih je prepun naš politički i javni govor. Potrebna je samo volja. Znate, nije teško citirati. Ja obožavam kako pišu Bazdulj ili Begbede i često ih citiram u javnim nastupima, to je pominjem. I svaki put ih preporučim njihove knjige, ne kažem baš sa koje strane. Tako da je to, mislim, to je mali problem. Mali problem pristupiti časno i čestito i po pravilima kada se pišu radovi koji su relevantni za nauku. A isto tako, znate, sa ovog stanovišta ja nisam spremna da ovaj etički odbor koji je sada doneo odluku, da mu sudim, odnosno da prosuđujem njegove akte. Ja nisam videla
kako izgleda taj dopis, odnosno ta ekspertiza te komisije. Znam samo da se u javnosti pomalo ironično govori o tome da je komisija, da je odbor konstatovao da je taj izveštaj nepotpun, nejasan i kontradiktoran. Kažem, nisam ga videla. Mi smo u situaciji bili u odboru za neke druge vrste etičkih prekršaja da tražimo dopunu, da nam nije bilo jasno, kontradiktornosti nije bilo, ali da je bilo nedovoljno jasno ili nepotpuno, dešavalo se. Ja mislim da naročito sada kada su uložene žalbe koje su prilično kvalifikovani ljudi pisali, da će to biti pomoć odboru, samo je stvar u tome da odbor iza toga stane. Naravno, ni odluka odbora ne mora da bude jednoglasna. Svako može da izdvoji svoje mišljenje, ali mislim da se mnogo velika šteta univerzitetu nanosi time. I evo, kad smo pominjali studente, jedna naša profesorka, zapravo našeg porekla sa Berklija, pročitala sam tu izjavu, ne znam koliko je tačna, rekla da se sada studenti Beogradskog univerziteta podrobnije proveravaju ili da podležu strožim kriterijima za upis na doktorate. Ljaga pada na sve, ne znam kako da vam kažem. Jasno. I studenti, i mi profesori i studenti imamo pravo i obavezu da radimo na univerzitetu koji ima čvrsto moralno ustrojstvo. Profesor? Ja mislim da je stvar prilično prosta i jasna. Postoji mnogo nekakvih zamena teza u ovom celom slučaju. Sve što komisija, bilo stručna komisija FON-a, bilo odbor univerziteta treba da utvrdi, jeste da li je jedan rad originalan. Ono što je odlika originalnog rada, to je da je on, može da se pripiše autoru rada, a ne nekom drugom. I to je sve. Jedna od stvari koja se potura kao zamena teza i koja je stajala u tom izveštaju stručne komisije, jeste ispitivanje da li se tim radom sada pravi nekakav doprinos nauci. To je potpuno irelevantno pitanje, ono je odvojeno od originalnosti i to jasno formulacija, recimo, zakona o autorskim srodnim pravima koja definiše šta je autorsko originalno delo, vezuje ova dva pojma i kaže bez obzira na naučnu ili bilo koju drugu vrednost. Drugim rečima, jedan rad može biti originalan, a potpuno naučno bezvredan. I, s druge strane, jedan rad može napraviti proboj u nauci, a biti delom plagijat i delom prosto ukraden materijal. Dakle, to su dve različite stvari. Sve drugo je potpuno irelevantno. Irelevantno je što sam ja to rekao danas na N1, ta tvrdnja važi i na TV Happy, na TV Pinku ili na bilo kom drugom mestu. Irelevantna je motivacija oni koji su pokrenuli taj postupak. Da li bi nešto značilo kad smo kod motivacije, na primjer, da je ministar Siniša Mali imao motivaciju i želju i rešio da sam zatraži da se utvrdi originalnost njegovog dela. Pa, da li postoje i takvi slučajevi ja da neko... Ja ću sad da vam kažem. Pa, postoji, mislim, bilo bi zaočekivati da neko ko je se bavio očigledno vrlo solidno i temeljno naučnim radom, što je nam je stavio svima do znanja u ovoj seriji Twittera, sa tweetova, sa slikama, prethodnim diplomama, nagradama i ostalim. Dakle, zaočekivati da takav čovjek ima tu vrstu spremnosti onda da se suoči sa nekakvim posledicama nekih postupaka koje je preduzeo. I sve to što je neko učinio ranije nema nikakve veze sa ovim što je učinio u nekom docnijem trenutku. To je takođe, ništa jedno drugo ne isključuje, niko ovde ne tvrdi da je on loš ministar, niko ovde ne tvrdi da možete budete ministar i bez ikakve diplome, niko ovde ne tvrdi da, ne znam, je da ovo ima nekakve političke... Niko od struke. Da. To je irelevantno za slučaj plagijata. To su sve irelevantne stvari, potpuno irelevantne stvari i one se naravno, one se koriste da bi se stvar pretvorila zapravo u jednu političku hajku,
A te hajke ne bi bilo, između ostalog, i da imamo elementarnu političku kulturu, da u trenutku kada se tako jedna stvar uradi, da onaj ko sa dotičnim gospodinom, jel, sedi u istoj partiji ili mu je nadređen i mu kaže, dobro, napravio si glupost, vreme je da se povučeš, vreme je da siđeš sa scene, kao što se na mnogo mesta u Evropi dogodilo kada su se utvrdile iste takve stvari. A, na tu temu sam baš htjela da vam kažem jedan svetao primjer, mada ima i mračnih primjera sa našeg matičnog fakulteta, ali to nije tema, mada lično mislim da ova afera sa ovim plagijatom Siniše Malog treba da posluži i za nešto drugo. U ovom slučaju je on istaknut, isturen, ali da je to nešto čime ovaj univerzitet mora da se bavi. Naročito kada su u pitanju nastavnici. Šta više, mislim da je veća težina kada pokrade tuđe ideje jedan profesor univerziteta nego jedan ministar. Ali krađa je krađa, o tome se ne pravi se razlika. Moj kolega Miodrag Jovanović se seća i zna. Mi smo imali jedan svetao primjer, kao što sam rekla. To je naš kolega na fakultetu koji nije više živ. Pošto nismo pominjali imena drugih, neću ni njegovo ime pomenem, kome je takođe osporena taj naučni, nesumnjiv naučni doprinos njegove doktorske teze, i to posle 20 godina, koji je na prvu naznaku, dakle, taj predlog koji se dešava na našem nastavno-naučnom veću, gde 100 ljudi sedi, ustao i rekao, zahtevam da formirate komisiju. Ne znam da li ga je to koštalo zdravlja, ali to jeste, kako bih vam rekla, u ovoj situaciji to označavamo kao časno držanje, ali to je jedino normalno držanje. Ja kad biste mi vi rekli, ili bilo ko, kad bi mi nešto rekao za što znam da nisam učinila, ja bih prva rekla, dajte istražite to, hoću da živim kao sav normalan svet. Ja znam jedan podatak koji ne znam da je tačan, pretpostavljam da kolega Jovanović ih zna više. To je ministar odbrane u Nemačkoj pre izvesnog vremena. Slušajte, i tu je premijerka pokušala da kaže, ili kazala, i pokušala neki vid odbrane time što je tvrdila, meni ne treba ministar sa doktoratom. Ali nije to u pitanju. Na tu njenu rečenicu se akademska javnost podigla, utvrđen je plagijat, taj ministar je demisionirao, bio mu je oduzet mandat, odnosno prestala je njegova nadležnost i više se nikad nije bavio politikom. To je korist. Sada da ne budem patetična, ako volite tu partiju, da ne kažem mi državu kojom ta partija rukovodi, pa učinite nešto da se ona ne muči. Nešto što će biti i konkretno. Da zaključimo i evo napadimo, vi ste pomenuli TV Happy. Profesor na Filozofskom fakultetu u Beogradu, Daniel Sinani, je pretrpeo, pa u najmanju ruku rečeno, žestoke kritike i uvrede po pogrešnoj osnovi. Rekao bih, tema između ostalog i to što je učestvovao u pregovorima sa studentima, zatražio je reakciju nadležnih organa, a i uprava Filozofskog fakulteta osudila je napade kako na njega, tako i na rektorku Popović, koji su se desili na tom istom mestu. To je samo jedna od najdrastičnija i, kako kažem, u etičkom smislu svakako najbezobzirniji akt osporavanja i napada na one koji su drznuli da kažu svoje mišljenje u celoj ovoj stvari. I to kao tobož dolazi od nekoga ko sebe predstavlja kao novinara i čiji bi zapravo posao bio da razotkriva takve stvari i da utvrđuje činjenice, a ne da zamenjuje teze na najbezočniji način, jer ponavljam, kao što ni ove sve druge stvari koje sam rekao u ovom slučaju nisu relevantne, tako je tek nerelevantno koja je nacionalnost nekoga ko će se baviti ovim pitanjem. I zapravo je to jedan sraman doprinos ovoj našoj tužnoj i sumornoj
javnoj sceni na kojoj je danas, nažalost, moguće izgovoriti bilo šta za bilo koga bez ikakve odgovornosti, bez ikakvih konsekvencija. Jasno. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili za naš program i gledalce N1 televizije. Hvala i vama. Ostanite u nastavku uz N1 i Danu Živu.